Pogledajte, vi sada imate dvostruku kućicu za lutke, za zlatnu i srebrnu porodicu. Sjajno! Dobrodošli! Ja ću da počnem. Ja imam prelepog zlatnog jednoroga. Dođi, ti ćeš živeti ovde. O, kakva lepa slika. Napravit ću od nje fotozonu. Neka stoji ovde. Wow, sada moja porodica luteka ima cool dvorište ispred kuće. Ok, sad je moj red. Ja ću uzeti fontanu. I sipat ću u nju. Ne vodu, nego srebro. Zašto ništa ne ispada? Sva sam u srebru. Baš bez veze. Ok, bolje da sipam srebrni prah. Da, tako je. Savršeno. A tu će biti kolica sa šećernom vunom i roštilj. Joj, ne mogu da naduvam balon. Šta to radiš, Bella? Ja ću ti pomoći. Eto, vidiš kako brzo. Wow, super! Unutra ću sipati gumene medvediće. I eto, sada deca mogu ovdje da se igraju i zabavljaju zajedno. To je tako dobro. Vidi kako im je zabavno. Svaka nam čast. To je preslatko. Da, divno. Volim vas, deco. Šta to pada? Pokloni. Cool, ja obožavam poklone. Šta je ovo? Kako lep zlatni zid. Neka stoji ovde. A u ćošak ću staviti stočić i fotelju. Gledajte, to je divno. I treba nam još lampa. Wow, uspelo je. A ovo će biti krevet. Poređat ću jastuke. Ovdje će se odmarati Ken i Barbie. Da, sad imate svoju odvojenu spavaću sobu. Dakle, ovdje Barbie može da popravi svoju šminku. Ona obožava inače da se šminka. Tako je lepa. A posle može da se obuče u svojoj garderobi. Da, ona i Ken snimaju cool videe za svoj porodični profil na TikToku. Obožavam vas. Jao, što to radiš? Lutko! Ne! Pokidalo si sve tapete? Dobro. Hajde da stavim ovdje krevet. Poređat ću jastuke. A tu će biti deo sa ormarima za odeću. Odlično. A ovaj paravan treba ukrasiti. Koristit ću šljakice za to. Wow, tako mnogo bolje. Super. Tu će biti sto za šminkanje i treba mi srebrna staza. Gotovo. Moja lutka obožava lepu odeću. Da. Ona ima puno različitih stvari. Inače i sama kreira predivne haljine. A muž joj poklanja prelep nakit. To je tako slatko. Ovo je sigurna ljubav. Bella, šta se to dešava kod tebe? Ne znam. Šta to radite? Pa to bliznakinje prave haos sa Barbinom šminkom. Treba ih hitno okupati. Napravit ću kadu. Uzimam bliznakinje i šaljem ih na kupanje. Odlično, baš im se sviđa. Dakle, vreme je da i njima napravim sobu iz snova. Izgledat će ovako. Tu stavljam prelep roze krevet. A tu će biti polica za aksesuare. Tu
Tu će biti njihova odeća. Gledajte, zar to nije genijalno? Pravi ringišpil s odećom. A sad ću vam pokazati trik. Bam! Sada u rukama imam televizor. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti muzička linija. Hajde, devojčice, možete da se doterate. Tako ste male, a već ste manekenke. Izgledate sjajno. A sada hajde da gledamo crtaće. I konačno vreme za spavanje. Tako ste slatke. A čak se i meni prispavalo. Laku noć svima. Što? Ne bre, nema spavanja. Ja još nisam završila renoviranje. Hajde da napravim prelepe zidove sa zvezdama. Moja lutka će mi pomoći. O, da, savršeno. A sada sklanjamo šablon. Tako je lepo. A sad ću dodati malo magije. Neka moja lutka izabere. A sada gledajte pažljivo. Moja lutka ima krevet u obliku kočije. Pored ću staviti sto. I poređati fotelje. Da, savršeno. Ovo je čajanka sa igračkama. Trebaju mi još kutije za igračke. Igračaka uvek ima puno. Tako da treba više kutija. Tu će biti šator. Unutra ću staviti jastuk sa tabletom. A tu će biti sto za igranje. O, da. Savršeno, zar ne? Napravila sam predivnu sobu za bliznakinje. Sada možete da se igrate i odmarate u svojoj sopstvenoj sobi. Šta može biti bolje? O, baš im se svidalo. Kako se igraju. I vreme je za spavanje. Laku noć, devojke. Volim vas. A mi ćemo da smislimo šta da napravimo na krovu. Ja znam. Hajde da napravimo diskoteku. Stavit ćemo instrumente i zvučnike. Aha, to je baš cool ideja. A šta je ovdje? Wow, savršeno. Sad možemo da pravimo žurke na krovu. Super! A tu će biti bazen sa šljokicama. Šta može biti bolje? Svaka nam čast. Odličan smo tim. Deca su sve pojele. Nema veze, ja imam još hrane. Hajde da poređamo slatkiše na sto. Daj, stavit ćemo ogradu. Sipat ću sok. I još par detalja. Eto, sve spremno. Vreme za žurku. Jao, vidi, naše porodice lutaka se odlično slažu. A deca se super igraju zajedno. Tako im je zabavno. Ekstra! I mi možemo da plešemo sa njima. Aha! Ovo je bila odlična ideja da napravimo zajedničku kuću. Dosta je bilo zabave. A sada svi idu na spavanje. Joj, tako su slatki dok spavaju. Aha, laku noć svima. Tišina. Dakle, to je to. Naše kuće za lutke su potpuno spremne. Možete oceniti svaku u komentarima, a mi ćemo da vidimo vaše mišljenje. Wow, obožavam okean. Lovim u susret avanturama. Ćao svima, a ja letim sa vetrom. Kofer uz mene, raspoloženje je prosto super. O, vidi, ko je to?
Dobro, ja prva biram. Ova soba je moja. Useljavamo se. Upoznajte se. Ovo je moja omiljena mala lutka. Wow, prazni koferi. Okej, počinjemo veliku gradnju. Moja kuća će biti od zlata. Wow, gledajte kako blista ova farba. Gledajte, moja lutkica sama farba zidove. Baš je pametnica. Svaka ti čast. A sada treba dodati malo magije. Da, sad je savršeno. Wow, kakva lepota. Da, moja kuća će biti najmodernija. Gledaj pažljivo. Što je lutko? O, moja lutka se sama snalazi. Ovaj tepih je super. Da, gledajte, to će biti tapete. I ja imam tapete. A ja ću staviti ovaj neon. Da, to je baš ono što mi treba. Ljubav i dijamanti. Moje lutki se baš dopada. Wow, to je žurka. Okej, a mi ćemo imati kraljevsku spavaću sobu. Kačim lep karniš i tapete. I stavljam krevet sa baldahinom i mnogo malih mekanih jastučića. Da, tako je. Zatim, obavezno treba orman za najmodernije torbice i cipelice. Wow, gledajte kako sve sija. Cool. A gledajte, to je najlepša haljina. Zaljubila sam se. Lutko, dođi da vidiš kako je spalo. Čitaš knjigu? Dobro, neću da ti smetam. A bolje da okačim jednu slatku policu u obliku srca za slatkiše. Moja mala je veoma umorna. Laku noć, lepo spavaj. Tiffany, tiše malo. Moja lutkica već spava. Joj, izvinjavam se. A mi imamo našu super žurku. Disko kugla, fotelja i da, to je to. Ajde, draga, pi, na zdravlje. Dakle, zatim treba staviti sto za šminkanje. Malo karmina i eto, možeš da se doteraš. Odlično. Dodat ću malo magije. Gledajte kako su slatki ovi ljubimci. Dobro došli kući. Preslatko. Da. Jao, gde je moja lutkica? Gde se sakrila? Mala, gde si? A, tu si. Sakrila se u gomili odeće. Okej. Uzet ću ovaj lepi orman i okačiti sve tvoje sjajne haljine. Divno, imaš tako lepe cipele. Njih ću također poređati. Odlično. Izgledaš prelepo. Da, savršeno 10 od 10. Da, vreme za kupanje. Gledajte. Moja lutka obožava da se kupa u kadi. Baš slatko. Dodat ću ti zlatnu patkicu. Eto. Treba više patkica. I okačit ću zlatnu zavesu. Odlično. Uživaj, draga. Baš si slatka. Dobro. A kod mene će biti moderno srebrno kupatilo. Lavabo, sjajna WC šolja. I eto, kupatilo je prelepo. Dodat ću još nekoliko detalja. Uživaj, draga. Zaslužila si to. Živali. O, šta se dešava? Šta tako lepo miriše? U našoj rerni je spremna torta. Sad ćemo postaviti lep sto. Okačit ću luster. I eto, imate čajanku, devojke. Prijetno, uživajte. Baš se lepo slažete.
O, a da vidimo šta ima u frižideru. Kakva primamljiva tortica. Sad ću probati jedno pače. Preukusno. Znate, mogla bih i ja da popijem čaj. Joj, pogledajte ko nam je svratio. Doneo je buket lepog cveća. Baš prijatno iznenađenje. Dobro, sad je vreme za muziku. Stavit ću beli klavir i violine. Da. Pogledajte kako divno svira moja lutka. Svaka čast, bravo! A kod nas je na redu super žurka. Da, to je divno. Gledajte kakve naočare imam, vanzemaljske. Treba dodati još nekoliko detalja. I eto, hajde svi da plešemo. To će biti jako, jako zabavno. Ludujemo. Šta se dešava? Moja lutka se smorila. Sad ću da smislim još nešto. Gledajte, ja ću imati jezero u kući. Sipam vodu, zatim stavljam fontanu i lepe lokvanje. Hej, mala, ne tuguj zbog Kena. Uzmi bolje čamac i plivaj, bit će ti zabavno. Hajde. Eto ti. Uživaj, draga, sve u redu. Što da radim? Imam ideju. Da. Hej, Alisa, gledaj. Sprema se super žurka na bazenu. I tvoja lutka je pozvana. Eto, uzmi. Čekamo vas. Dakle, sipam penu. Wow, koliko roze pene. Bukvalno raste, pogledajte. Odlično. Da, to je baš ono što mi treba. Zatim ću staviti tobogan, palmu i flamingo. O, da, bazen iz snova je spreman. Juhu, hajde lutko, spuštaj se. O, da, to je tako zabavno. Vidim da si presrećna. Kene, pa šta čekaš? Upadaj. Hajde, to nije strašno. Jao, i moja lutka želi da ide na žurku. Šta da radimo? Ne brini, draga, i ti možeš da se kupaš. Hajde, možete da se igrate zajedno. I tebe su pozvali. O, to je tako slatko. Svaka nam čast, jel da? Da, mi smo odličan tim. Pogledaj kakve divne kuće smo napravili. Bukvalno od nula. Da, potpuno se slažem. Baš su lepe. Svaka je jedinstvena i tako divna. Aha, sviđa mi se isto svaka kuća. I bitno da su naše lutke zadovoljne. Jel se slažeš? Da, potpuno. Uradili smo to za naše lutke. Sad ću napraviti kuću za moju lutku od kartona. Gotovo! Kako ti se sviđa? Odlično! Drago mi je što si oduševljena. Ako su naše komšije? Wow! O, da, ćao svima. Ja imam savršenu srebrnu kuću. To je baš ono što mi je trebalo. Izgleda prelepo i moje lutki se sviđa. A? Ko to leti helikopterom? O, to je moja zlatna kuća koja dolazi. Hajde, stavite ovdje. Odličan posao, hvala. Sada moja lutka ima zlatnu kuću. Tako je lepa. Jao, a Lincina kuća je tako jeftina. Da li stvarno tako mislite? Ali to nije fair. A znate šta? Mogu da je poboljšam. Uzet ću farbu u spreju. Lutko, sklanjaj se. Sad ću da ofarbam tvoju kućicu. O, da, bit će mnogo lepa. Koristit ću različite boje. Prvi sprat je plavi, drugi žuti, a krov i cela kućica će biti roze. Gotovo, vidi.
ti se sviđa? Odlično! A sad mi trebaju stari časopisi. Iz njih ću iseći potrebne slike. Par lutkica brac. I nekoliko zvezda. Odlično! A sad ću zalepiti to sve na kućicu. O, kako sjajno! I krov treba također ukrasiti. Da, izgleda baš prazno i dosadno. Obavezno treba nešto dodati. Imam ideju. Sad ću ga napraviti mekanim. O, da, gledajte. To je divno. O, šta je te donela moja lutka? O, to je plastelin. Da vidimo. O, on je tako mekan. Sviđa mi se. Hajde da napravimo ruž od plastelina. Wow, tako je lepa. Zalepit ću je na krov. Gotovo. Vidi. Jo, čiji to kamion ide? A, da, to je moj. Kamion je dovezao srebrne kuglice. Stavit ću ih na krov. O, da. A tu ću staviti krunu. I također mi treba srebrna folija. Treba je iseći. Da, tako je. Odlično mi ide. O, Britney, zdravo. Da li ti se sviđa? Ma nemoj. Okej, ukrasit ću kuću s polja. O, prelepo. I mojoj brat se dopada. Divno. Nema na čemu. O, šta je to smislila Britney? Ja sam već počela da ukrašavam kuću zlatom. Moja lutka želi dvorac. Nema problema, uradit ću to. Dakle, stavit ću na krov nekoliko kula. Oh, kako lepo. Ovdje će biti zlatni dijamant. I trebaju mi zlatne poluge. Želim da cijela kuća bude u zlatnim tragovima. O, da. Odlično mi ide. Pogledajte kako lepo curi zlato. Odlično izgleda. A sad ću dodati garažu. O, a evo i moje lutke koje dolazi u prelepom automobilu. Da, ti si divna. I ja tebe volim. O, šta to moja lutka želi da uradi unutra? Spavača soba, naravno. Sve ću uraditi. Koristit ću čačkalice, karton i lepak. Tako je. A sada uzimam plastelin i pravim sto. Gledajte, uspelo je. I obavezno treba mi stolica. Super. Iznad stola će biti krevet. Postavit ću još tobogan i policu. I još nekoliko detalja. Eto. A sada uzimam papir i olovku. Sad ću da te nacrtam, lutko. Ne mrdej. O, ti si tako lepa. Okačit ću tvoje slike po celoj sobi. A ovdje treba tepih. Super. Sada moja lutka može da se odmori u spavačoj sobi. O, već je zaspala. Kako je to slatko. Sjajno. A šta ostali rade? Hajde. Uspelo je. Dakle, to mi ne treba. Lindsay, hvataj. Pa napravi nešto s tim. Ja nemam vremena za to. Sad ću napraviti lepe vitraže. O, da, to je divno.
Ovo ću staviti umjesto zida. Gledajte kakva lepota. Dakle, tu će biti modna pista. A ovdje garderoba moje lutke. Tu ću okačiti zavese. I eto. Gledajte kako je moja lutka moderna. Izgleda divno. Slikam te. Ej, Britney! Šta? Odlučila sam da popijem koktel dok Sam sređuje kuću. Hajde, požuri. Prvo sam mu rekla da iseče oblake od zlatnog papira. Da. Odlično ispalo. A zatim treba da ih zalepi u sobi. Lepo. Ne. Ovaj tepih je bolji. Hajde. Stavi sad krevet na njega. I također organizuj mjesto za šminkanje. Moja lutka obožava kozmetiku. Da, dobro si odradio to. Svaka čast. Ali šta će moja lutka reći? Pogledaj, draga. Wow, sviđa joj se. Može da se našminka i da spava. Odlično. Uživaj, draga. Odlično, devojke. Završili smo sa pravljenjem celog sprata. Da! Šta kažeš? Da li si gladna? Jao, naravno. Odmah napravite trpezariju za moju lutku. Dakle, prvo nam treba zona sa tortama. Što više torti. Moja lutka ih obožava. Zatim stavite stolice i sto. Eto, lutko, sada možeš da uživaš. Jedi, moja draga. Prijatno. Liv, a šta si ti smislila? Kod mene sve pod kontrolom. Dakle, sad ću izabrati pravi dizajn. Ne to. Evo ga. Moja lutka će imati čitav klub na prvom spratu. Ona obožava muziku. A i ja isto. Hajde svi da plešemo, da? Cool! Wow, vaša muzika je privukla čak i moju lutku. Okej, možete zajedno da plešete. Znaš, hajde i mi da se zabavljamo. Šta je to smislilo, Lindsay? Pogledaj. Da li je to McDonald's? Da, moja lutka ima svoj lični McDonald's. Može da naručuje sve što želi. Moja lutka obožava burgere. Devojke, jeste li i vi ovde? Da, naše lutke su htjela da pozovu tvoj brat kod mene u klub. Biće zabavno. Hajde zajedno da ludujemo na našoj žurci. A kasnije možemo da jedemo torte kod Britney. To je bilo sjajno. Da, prelepo.